Zastupam svog muža, tačnije stand-up komičara Nešu Bridgesa. Koji je sa nama u publici večeras. Nešo, dobroveče. Dobroveče. Ovo je komedija već samo za sebe. Kako to izgleda kad žena zastupa stand-up komičara? Pa divno. Dosta je lako. Ja samo ćutim i trepćem, ostalo se sve samo završava. Izađem na scenu, završim posao. Ona uzme pare. A dobijete nešto ili... Pa dobijemo, da. Ne, ne, ne. Toliko dobijemo da smo došli kod vas ovdje. Suzana, inače, Neša Bridges je čuveni stand-up komičar. Odnosno, prva poznata ličnost u ovom serijalu Kviz za želite li da postanete milioner. Neša, hvala na učešću. Molim, hvala na pozivu.